Tokom emisije Narod pita, Lepi Mić oplao je žestoko po ljubavnom paru Aleksandri Nikolić i Filipu Caru. On se svrnuo i na ljubav Filipa i Dalile Dragojević. Šta Mića sad misli o vezi Aleksandre i Cara? Pročitala je voditeljka Twitter. Odnos njih dvoje zavisi isključivo od njih. Najviše uvreda kada se raskidalo i najveće bajke kada se mirilo. Nikad nisam video tu emociju, samo ucjenjivanje i ultimatume. Sa Dalilom je itekako bila emocija, itekako se sve treslo. Što se Aleksandre i Dejana tiče, tu sam stalno govorio da neće biti ništa. Prekinuli su i ista je priča i ovdje. Vidim da su njoj i Filipu fanovi platili Pariz. Male bezveze mogli su sami da plate, ali u zadruzi je sve džaba. Meni Snežana kaže da nećemo biti ni kod njih. Mojih, ni kod njenih, nego sami. I ja kupim stan. Kupite stan, možete i podstanari. Ovdje se samo priča, uradite stvari. Koje zanimanje oni imaju? TikTok, rekao je Mića. Šta si očekivao od njih po izlasku? Pitala je voditeljka. Malo veću ozbiljnost. Njihovo dokazivanje da je to i ekranizacija bilo čega je greška.